tu je Radovan Samardžić, profesor Radovan Samardžić, tu je Dejan Medaković, tu je Medić, tu je Pantić, tu je Velibor Gligorić, koji je najlepšu studiju Boris Stankovića napisao. Sa toliko topline, ona je tu negde sa toliko topline je opisao Boru kao jednog pisca jednog vremena, jednog lokaliteta, jednog vranjskog podneblja. Tako da, život mi je i posao bio vrlo interesantan. To mora, ne samo što me knjiga provela kroz ceo svet, što sam mnoge stvari vidio, mnoge muzeje, mnoge sam ljude sreo, mnoge sam ljude upoznao. Vi ste, izvinite, što vas neki dan bili jedno vreme čak i predsednik tog udruženja antikvara u Svetoj. Jeste, bio sam predsednik knjižara Jugoslavije i antikvara. Antikvari, znate kako antikvarijatom su se bavili ljudi više iz materijalnih. Nije bilo, bio je Milan Davidović u Novom Sadu, koji je posle došao u Beograd, bio je veliki Janko Hrkalović, čiji sam ja učenik, to vrlo često spominje. Mnogo, u svakom intervju kažem da sam njegov učenik. To je jedno lično seljače koje je došlo u Beograd i koje se je posvetio, kao što sam i ja došao iz Vranja. Ja, dok sam bio u Vranju, ja nikad nisam mislio da ću se baviti starom knjigom. Ja kad sam počeo da radim, vidim da je interesantno. Onaj dođe, kaže, treba mi 5. broj srpskog književnog glasnika iz 1906. Pa onda ja saznam da je tu i prvi put objavljena Koštana Bore Stankovića. Pa kad su objavljeni prvi stari dani, kad je nečista krv, izdanje u Bizerti. Sve vi to spoznate, naučite, vidite po svetu, pratite literaturu. Tako da, antikvarijat je, kažem, vrlo interesantan, rudarski je posao. Kad vi dođete, kad uđete u neku biblioteku, kad to treba da razvrstate i kad vas on pita koliko to košta. Recimo, profesor Raško Dimitrijević, koji je važio za izuzetnog predavača, koga su svi studenti voleli. Kad sam kupio deo njegove biblioteke, on meni kaže, Dragane, reci mi koliko to vredi, jer ove knjige su obračun sa mojim životom. Ja sam sve što sam u životu imao dao knjizi i živeo od knjige. Tako da ima nekih i potresnih trenutaka, ima lepih trenutaka, ima i dirljivih susreta, vrlo dirljivih. Recimo, meni je jedan od najdirljivijih susreta bio taj sa profesorom Raškom Dimitrijevićem. To je, tako da vam ja više ne oduzimam vremena,